Produbljujemo to naše prijateljstvo koje je relativno u skorije vreme obnovljeno. Nadam se da ćete uživati u predstavi. Prijatno. Bitno je šta znaš. A onda
onda roditelji viču kada ocena nije dobra. Tada im znanje i nije bitno. Koliko smo naučnika učili? Koliko smo tek zakona savladali? Pa da li će neko tako i o meni da uči? Neće, ako ne prestaneš da zvukaš. Eto, ni rođena mi majka ne razume. Ni ona me ne shvata. Ne shvata da mi stalno po glavi iskaču. Voltmetri, otpornici, kondenzatori, balkanski ratovi, obimi, površine, hemijski simboli, virusi, bakterije, sve. Dame i gospodo, ladies and gentlemen. Želeo bih da težište ovog kratkog izlaganja postavim kao što je po mom mišljenju pravo i umesno. Na razmatranje o priči i pričanju uopšte. Na hiljadu raznih jezika, u najrazličitijim uslovima života, iz veka u vek, pored vatre pa sve do dela modernih pripovedača koja izlaze u ovom trenutku iz izdavačkih kuća, u velikim svetskim centrima, ispred da se priča o sudbini čovjekovi, koji bez kraja i prekida pričaju ljudi ljudima. Način i oblici toga pričanja menjaju se sa vremenom i prilikama, ali potreba za pričom ostaje, a priča teče i pričanja kraja nema. Tako nam ponekad izgleda da čovečanstvo od prvog bleska svesti kroz vekove priča samo sebi u milion varijanti. Uporedo sa dahom svojih pluća i ritmom svoga bila. Stalno istu priču. A ta priča kao da želi poput pričanja legendarne Šeherezade da zavara krvnika, da odloži nevinovnost tragičnog udesa koji nam preti i produži iluziju života i trajanja. Ili možda pripovedač svojim delom treba da pomogne čoveku da se nađe, snađe. Možda je njegov poziv da govori u ime svih onih koji nisu umeli ili oboreni pre vremena od života krvnika, nisu stigli da se izraze.
ili to pripovedač? Možda priča sam sebi svoju priču, kao dete koje peva u mraku, da bi zavaralo se od straha. Ili je cilj tog pričanja da nam osvetli bar malo tamne puteve na koje nas često život baca. I da nam o tom životu koji živimo, ali koji ne vidimo i ne razumemo uvek, kaže nešto više nego što mi u svojoj slabosti trebamo da saznamo i shvatimo. Tako da često, tek iz reči dobrog pripovedača, saznamo šta smo učinili, a šta propustili. Šta bi trebalo činiti, a šta ne. Biti čovjek, rođen bez svog znanja i bez svoje volje, bačen okean postojanja. Morati plivati, postojati, nositi identitet, izdržati atmosferski pritisak svega oko sebe. Sve sudare, nepredvidljive i nepredviđene postupke svoje i tuđe, koji ponajčešće nisu po meri naših snaga. A povrh svega toga treba još izdržati svoju misl o svemu tome. Ukratko, biti čovjek. Hvala. Kao umjetnici. Oni su drugima stranci kao što su i njima drugi stranci. Priznam, ja sam pod pritiskom, evo, to se može vidjeti. Ali, ja sam u kreativnom haosu, eto, to je to. Još moja žena kaže da svu svoju negativnu energiju unosim u kuću. Pa onda svi trčeći izlaze iz nje. Kako i ne bi kad mi je glava u haosu. Još moja žena kaže da energija kvanta razlaže na energija kvanta razlaže na izlazu rada elektrona i kinetičke energije, mislim, da, tako, i kinetičke energije. Bože, ja sam zbunio. Znaš i sigurno od Cinka što je osvetljivan? Da, znam. Pa vidiš, kad je osvetljivan vi zracima... Ja bi se strujem, da znam. Znam, ali šta treba uraditi? Koju formulu treba primeniti? Eh, moj Albert. Šta ti misliš, što ja tebe zovem po tomu? Pre nego što sam postala naučnica i pre nego što sam se udala za Alberta, bila sam i ja devojčica, poput tolike druge dece. Svi znaju sve o mom mužu. Znanstveni krugovi pričaju samo o njemu. Ovo je mojih 5 minuta slave. I ja imam ličnost. I ja imam potrebu da skrenem pažnju. Nije tačno.
tačno da u moje vreme devojčice nisu išle u školu. Nije išao onaj koji nije želeo ili kome roditelji nisu dozvoljavali. Ja sam želela da učim. Iz svog rodnog Titela, gradića u Banatu, otišla u svet. Studirala sam medicinu, ali sam više volela fiziku i matematiku. A onda sam upoznala Alberta, zaljubila se, udala i svom prezimenu dodala njega. Tako sam postala Mileva Marić Einstein. Zajedno smo došli do mnogih velikih otkrića. Ali je sva slava pripala samo mom mužu. On je dobio Nobelovu nagradu. A mene? Mene su zaboravili. Ali znate šta? Čujem da mnogi naučnici danas tvrde da to priznanje ravnopravno pripada i meni. Dolazila je kultura velika. Kod nas su se okupljali, majka mi je pričala, Skelević, Nušić, Vis, Gaćinović i Žerević. Oni koji će 1914. preokrenuti svetsku istoriju. Možda zvuči neskromno, ali Rastko i ja ćemo biti najpoznatiji iz naše mnogobrojne porodice. Lepo su mi sećala detinjstva. Otac se trudio da svima obezbedi da razviju svoje talente. Svi smo crtali, učili muziku, pisali. Kada sam porasla, položila sam za nastavnika crtanja. Kako sam tad bila srećna. To je bilo ostvarenje mojih snova. A onda školovanje u Minhenu i druženje sa nezaboravnim svetskim umetnicima kao što je Ivan Meštrović. Pravili smo mi zajedničke izložbe srpski, hrvatski i slovenački slikari. Isprva sam nameravala da provedem godinu dana u Minhenu, a onda sam ostala pune četiri. Samo ja za to vreme nisam sedela skrštenih ruku, već sam naučila jezike. Naučila sam nemački, ruski i francuski jezik. Pamtim svoju prvu, ali
5. augusta 1908. Uvek sam verovala u sebe i moja porodica je uvek bila uz mene. Samo jednostavno, tadašnja kritika je bila nemilosrdna. Posebno su im smetale moje novotarije. Slike su mi nazivali bolesnim i trulim mozgovima. Pamtim jednu ružnu i tešku stvar koja je zadesila moju porodicu. Otkaz mog oca, koji je odbio da napiše biografiju kraljice Dragije, koje bi dokazao njeno plemičko poreklo. Lepo je bilo na izložbi povodom stogodišnjice prvog srpskog ustanka. Da, kralj je otkupio 41 rad. Zamislite tu sreću mladih autora. Pa to je prosto... Samo do duše. Žiri je prihvatio samo jednu moju sliku. Žetvu. Da. Kritika me nikada nije štedela. Ali to valjda ne treba da zaustavi umetnika na njegovom putu. Da. Kad već pomenu put, mnogo sam putovala. I ovaj kofer, pored mene uvek stoji, da mogu u bilo kom trenutku da krenem na konju, vozu ili pešici, gde god ja poželim. A pratili su me kroz život. Blagoslov majke. I te nemilosrne kritike, kojima ništa nije bilo dovoljno dobro, kad sam ja u pitanju. Branio me jedino Bogdan Popović. Hvala mu. Bila sam svojeglava, ali dosledna. Nikada nisam umela da glumim. Jednostavno, to sam bila ja. Jednom sam prekinula nastavu i otišla na demonstraciju. A Paris? On je ostao moje večito nadahnuće. Predivno iskustvo. Predivno. Samo što mislim da nikada neću moći da zaboravim Rodena, kako je nonšalantno ušao u moje telje i prstom odabrao šta će poneti na svoju izložbu. Bilo nas je petora dece. Ja sam prvenac. Prva radost. Sjaj u oku moje majke. Ali ta radost je kratko trajala. Nekih 7 godina. Jer je moj otac iznena da umro. O nama je brinuo deda. Moj žel. Moj dobri anđel. Bio sam odličan đak. Škola mi nije bila problem, a matematika,
nije bila bolka. Zato me deda šalje na studije u Pariz, u jednu glasovitu školu. Diplomirao sam matematiku na Sorboni, sećam se i prijema kod predsednika Francuske, na koji sam morao da odem. A iskreno, nisam žao. Jer ne volim sve te svečanosti, uštopljeno dela i slično. Moji profesori su me tužno ispratili nazad u otečku. Ribolov možda ne ide uz matematiku. Ali zašto da ne? I za tu moju ljubav zaslužen je deda. On me je terao da zbog zdravlja provodim najveći deo vremena na Savi i Dunavu. Tu sam upoznao ribare i zavolao njihov način života. Položio sam i za ribarskog majstora i dobio nadimak Alas. Dok je naš veliki Tesla drugovao sa golubovima, ja sam odlazio ribama. I u tom svetu tišine nalazio sam jezgro prirode. A najveći ulov mi je bio somu od 120 kila. Nisam samo u matematici vid umetnosti. Vidio sam i u muzici. Sviranje violine me je opuštalo i činilo ispunjenim. Stizao sam i da putujem. Pored svih obaveza. Jer šta je čovek koji ne putuje? Koji ne obogaćuje sebe na taj način? Želeo sam da zabeležim svoje utiske, pa sam napisao im nekoliko putopisa. Jer ljudi to vole da čitaju. Pisao sam o boravku na Santi Leda ili o životu jegulja. Moj sistem šifrovanja služio je vojsci i diplomatiji. Na to sam baš bio ponosan. Milutinu Milankoviću se dopadala moja skromnost. I često je to spominjao. Stari dobri Milutin. Kad su me bukvalno naterali da dam neku izjavu za neke novine, ja sam se branio rečima. Bog mi je svedok da o ovome ništa nisam kriv. Nisam bio skroman. Skromnost ne smeta vrlinom. Težio sam ka višim ciljevima, ili bar onima koji su me tako izgledali. No, pored te romantične crte mog karaktera, ipak sam bio toliko realan, da sam počinjao sve i završavao. Nisam počinjao ništa za šta nisam bio spreman. I zato, u svom radu, nisam imao neuspeh. Znao sam da je put kojim sam odlučio da pođem dug i trnovit i da vodi do značajne visine, ako si njime korača celog života. Najviše vremena sam provodio ovde, u svojoj radnoj sobi, koja je bila skromno, ali udobno utočište. Iskriven od ostalog sveta, osjećao sam se neopisivo. Tu sam čitao, razmišljao, kad i dremao. A večerom, kada mi sutom, slaba električna struja, umor ili nešto drugo odvuče od mog radnog stola, ja se prislonim prozoru i gledam u zvezdano nebo. Opazim li mesec
Ja se popnem do njega, da izbliza vidim šta me je zanimalo na mesečevim mapama. A pojavim se koja planeta, ja odletim do nje, da uživo vidim rezultate svojih ispitivanja. Volao sam i svoj rodni kraj. Tamo sam učio astronomiju i nebesku mehaniku. Nisam mnogo razmišljao o zemaljskim stvarima. I majka je zbog toga brinula. Srećna da me ima pored sebe. A ja? Ja sam letao po nebu. Sećam se. Bila je zima. A u tami neosvetljenog sela nebo puno zvezda. Kakvog ni u Beču nisam video. Iz naše bašte, sa čijih je stabala opalo svo lišće, a naročito s obale Dunava, video sam nebeski svod u svom punom sjaju. Tu sam posmatrao Jupiterove satelite i matične okultacije svemira. I tako sam postao astronom, jer sam stalno gledao ka nebeskom svodu. Na sreću, ili na žalost, nisam brinuo kako se stiču novci, već kako se stiče znanje. Svojim mislima sam mogao dati slobodan let. Gde li sam ono zapisala? Život nije lagan za bilo koga od nas. Ali, šta činiti? Mi moramo biti uporni. Iznad svega, imati poverenje u nas sami. Moramo verovati da smo nadareni za nešto. I da se to nešto mora. Kada sam upisala studije fizike i hemije u Parizu, preko dana sam učila i veoma naporno radila. A uveče sam davala privatnu časovu. Ali to me nije omelo da položim kao prva u generaciji i zaposlim se u industrijskoj laboratoriji. Tada sam shvatila nešto jako važno. Naučnik u svojoj laboratoriji nije samo tehničar. On je i dete. Dete koje se suočava sa prirodnim fenomenima koji ga toliko impresioniraju kao da se radi o bajkama. Prvo sam uz pomoć mladog hemičara razlagala rudu uranijuma na posebno jedinjenje. Kasnije se uključio i moj muž Pijeri. Tako je došlo do otkrića polonija, a kasnije i znatno radioaktivnije gradiva. 1903. godine postala sam prva žena koja je doktorirala fiziku. A iste godine Pijeri i ja dobili smo Nobelovu nagradu. Tada smo naglo postali slavni. Ali mnogo, mnogo godina rada i truda je prethodilo toj slavi. I uvek, ali uvek sam radila. I uvek sam se trudila. I često su me pitali, posebno žene, kako ja to uspevam da uskladim nauku sa porodičnim životom? Meni to nikada nije bilo teško. I uvek radite. I nikada, ali nikada se nisam bojila. Jer bojati se samo znači služiti protivniku. Zapamtite to.
Radio, televizija, kompjuter, mobilni telefon, hidrocentrala koja proizvodi struju i internet. Ko zna kada bi sve to bilo izmišljeno da se u malom selu, u Smiljanoj ulici, nije rodio Nikola Tesla. Slabo sam stekao ovdje, u Americi. Moja domovina nije imala sluha, ani novca da me podrži. Šta ćete? Nije to samo moja sudbina. Mnogi naučnici su tako prošli. Amerika nikada nije bila moj dom. Iako neke njene savezne države slave dan mog rođenja za državni praznik. A u mojoj Srbiji taj dan proglašen je za dan nauke. Nisam ni slutio šta će sve krstiti po meni. Mera za magnetnu indukciju. Dobro, to sam i mogao da pretpostavim. Ali, filmska nagrada, jedan asteroid, jedan krater na mesecu, škole po Srbiji, jedan američki rock band. To već nisam mogao da pretpostavim. Ja, naravno, ne slušam tu vrstu muzike, ali sam čuo, sasvim slučajno u jednom neformalnom razgovoru, da su mi ti momci zahvalni što sam izumeo struju. Struju bez koje ne bi bilo ni električne gitare. Čudan je ovaj svijet. Šta se sve neće setiti i izumeti? Ali to je dobro. Ljudski duh ne treba da miruje. Stalno treba da budu potrazi za novim, većim, savršenim. Da. Ja nisam savršen kako to većina misli. Samo sam pokušao da dosegnem vrhunsku mudrost. Da dotaknem sve znanje. Poslednje vreme, mnogo mi nedostaje moje selo, moje detinjstvo. Često čujem majčin glas kako me doziva. A čujem i njen glas, njenu umilnu pesmu. Izgleda da me nije zaboravila. Kao da hoće nešto pesmom da mi kaže. Kao da me zove sebi. Nije se promenio. Još je mlada. Baš kao onda. Kao na hladnom decembru. Sunce zađe, pa tako.
već nedelja dana prođe. Kako mi ne dođe, sunce sađe, a te tamo Oh,